Ćao Nikola. Ćao. Šta ima u srednjoj saobraćajnoj, jel? Jeste, tako je. Pa u srednjoj saobraćajnoj školi, da kažem, svaki dan ima nešto novo i zanimljivo, tako da naši učenici su uvek inspirativni, tako da upravo danas se održava priredba prosvetnih radnika za prosvetne radnike, tako da, odnosno juče smo obeležavali dan, a danas je priredba, tako da uvek nekih raznih aktivnosti ima i aktivni smo članovi u parlamentu. Znači ti si aktivan, je li tako? Jeste. Ti si, pretpostavljam, i u predstavi, i u parlamentu i tako dalje. Reci mi, šta su konkretno tvoje interesovanja i šta je to tebe motivisalo da se uključiš, da budeš aktivan u zajednici? Pa nekako to samo uključivanje u zajednicu i sami mladi ljudi koji su u zajednici, taj timski rad, negde druženje, upoznavanje novih ljudi, neka nova interesovanja, neke nove sfere se otvaraju kroz te neke nove aktivnosti. Tako da dosta toga me motivisalo, omladinska politika pogotovo, tako da tako neke stvari u kojima imam prilike da se uključim u gradu i šire, na nekom nacionalnom nivou koje sam imao prilike u Beogradu, da se uključim u organizaciji Prijatelja dece Srbije. Tako da ima, da kažem, raznih aktivnosti u kojima imam prilike da se uključim i jeste izazovno, ali opet sa druge strane ispunjava me i nekako volim to da radim jer, što ja kažem, mladi su pokretači negde društva i promena, tako da volim da se svi mladi uključe i da jednostavno ne samo mladi iz Novog Sada i Beograda imaju prilike za uključivanje, nego da generalno iz cele Srbije imaju prilike za razno uključivanje u neke aktivnosti, programe i slično. Dobro. Sad si pomenuo, nagovestio si nekoliko tema koje su tebe motivisale da se uključiš. Ajde nam malo bliže objasni. Šta su to dobri primjeri? Šta su to primjeri iz prakse koje bi ti naveo? Rekao si sada, čini mi se si rekao da si uključen u neke projekte na nacionalnom nivou i tako dalje. Šta je to? Koje su to organizacije? Koji su to projekti? Pa da kažem, to su neki razni projekti, prvenstveno sam negde krenuo u Novosadskoj biciklističkoj inicijativi, posle sam dobio da budem tamo koordinator volontera, posle toga sam dobio da budem i saradnik za bezbednost u saobraćaju, jer idem i u saobraćajnu školu, negde bezbednost u saobraćaju mi je nešto čime bi voleo da se bavim dalje, tu je Agencija za bezbednost saobraćaja sa kojom sam sarađivao pre 2 godine, pošto oni imaju posebno tribinu na drum. Tako da negde kroz te neke razne aktivnosti na nacionalnom nivou za Prijatelje dece Srbije sam bio presedavajući u Skupštini učeničkog parlamenta na nivou cele Srbije sa određenom temom o ekologiji. Tako da negde sa te strane sam dosta aktivan i u gradu, sam imao prilike, evo i sad imamo lokalni akcijni plan u kome sam se uključio, tako da negde sve to malo po malo, što bi rekli, uključivanje, ali opet upoznavanje novih ljudi, razne aktivnosti i opet se, čim se uključim, otvaraju se neke nove sfere i eto, dobio sam priliku da budem ove godine u organizaciji Tour de Fruška, jedna od najvećih manifestacija u Srbiji, tako da eto i to je neka zanimljivost kad sam ovako aktivan da mi se otvaraju još veća polja i upoznajem nove ljude. To je dobar primjer. Možda da nam kažeš to, da nam to objasniš kao primjer dobre prakse. Recimo tu organizaciju Tour de Fruška. Meni je sad zanimljivo da čujem šta je to. Pa Tour de Fruška, to je, na primjer, prošlogodišnja manifestacija koja se održala u maju. To je bio jedan vikend gde se zapravo sadržalo razne trke. I MTB trka, drumska vožnja, koja nije bila takmičarska, više bila, da kažem, negde rekreativna, ali opet imali su prilike, da kažem, biciklisti da se provozaju po Vrdniku. Jer cijela manifestacija je bila u Vrdniku i negde su ljudi iz cele Srbije i regiona na Balkanu, odnosno svi ljudi sa Balkana, imali prilike da dođu zapravo na Tour de Fruška i obiđu zapravo nacionalni park Fruška Gora i deo Vrdnika zapravo kojim su vozali. Tako da bile su i dečije trke, eliminator trke, vožnja električnih bicikla, jedina u Srbiji koja je bila takmičarska i po prvi put se organizovala, tako da Tour de Fruška nastavlja i ove godine sa velikom, da kažem, podrškom pokrajinske vlade, tako da i pokrajinski sekretarijatom za sport i omladinu, tako da negde manifestacija je prepoznata od strane i donosioca odluka. I donosioca odluka, upravo tako da negde, evo, krećemo polako i nadamo se da će ove godine sigurno, ne nadamo se, nego sigurno će biti bolje na Tour de Fruška i očekujemo još više učesnika ove godine. Dobro, znači ti u suštini misliš, ako sam ja dobro razumeo, da mladi treba da se uključe. Jel' tako? Sad mi reci šta bi bila tvoja poruka mladima? Šta su to benefiti, neki ključni, koje si ti razumeo kao ključne, kao važne za mladog čoveka
nakon što se uključi u zajednicu, nakon što se uključi u pokušaje da utiče na neke odluke na nivou, tako da kažem, odraslih i tako dalje. Da, pa jasno mi je, dosta mladih ima dosta prilike za uključivanje, ali nisu toga ni svesni. Negde mladi koji se uključuju, uglavnom je to isti krug ljudi, nažalost. Ja bih volao da se uključe što više broj srednjoškolaca, osnovaca, ljudi a pozovi ih sada, zašto bi trebali da se uključe? Pa trebali da se uključe zato što negde, kao što si rekao, ima jako puno benefita. I ti benefiti su to neko, da kažem, vođenje u samu karijeru. Dobro. Znači, dobijemo put za karijeru, radimo ono što volimo, ispunjava nas. Negde, taj timski rad, upoznavanje, to je jako važno, stvara se, dobijemo neku solidarnost, imamo više razumevanja i slično. Tako da, to su neki, da kažem, teško je sad nabrojati benefite koje zapravo pruža to neformalno i obrazovanje i taj neki aktivizam i omladinska politika jako je široko. Ima jako puno benefita koje dobijamo, veliko samopouzdanje koje dobijamo, znači želimo još da se uključimo, ajde tako da kažem, imamo prilike da se još uključimo kad smo uključeni već u neki projekte, u tom smislu već nam se otvaraju nova vrata, ne moramo nigde da pokucamo, nego su ona već otvorena, tako da ima nekih raznih situacija gde mogu da se uključe mladi, ali i dalje nisu svesni toga. Tako da se trudim da kažem, ja i moj drug Nikola, isto se zove, nas dvojica zajedno pokušavamo negde u Novom Sadu da mladima dočaramo same neke aktivnosti u Novom Sadu i da vide zapravo šta smo nas dvojica uradili u Novom Sadu, a i u Srbiji, da se i oni uključe i tako nekako, da kažem, to gledamo i da pokažemo na svojim društvenim mrežama koliko smo zapravo aktivni. Da ih animirate nekako. Jeste. Znači da ih animirate i da ih pozovete da učestvuju. Tako je. I da oni na svoj način osete šta su to benefiti. Jeste. I šta će oni zapravo dobiti, naravno svako će dobiti drugačije benefite i šta njemu treba, ali će se sigurno pronaći. Ali sigurno će nešto dobiti. Sigurno. To ne može... Ne mogu da izgube. Ne mogu da izgube, upravo tako. Dobro. Hvala ti puno. Nadam se da će se posle ovog razgovora dosta ljudi koji ti poznaješ i dosta nekih drugih ljudi koje ti ne poznaješ, a mladi su, dakle da će se uključiti u lokalnu zajednicu i da ćete zajedno sa tobom i sa Nikolom i sa svima koji su aktivni u vašoj generaciji uspeti da napravi neke promene. Ja sigurno nadam, tako da mislim da smo uspeli i da ćemo tek uspeti, tako da ima još vremena i godina koje nam slede, ali sigurno smo uspeli. Hvala ti puno. Hvala tebi.